plače. Znaš li koliko je teško našiti ananase na njih? Moje najdublje izvinjenje. Nisam navikao na život sa zmajevima, niti na išta drugo u ovim novim vremenima. Nastavnica Fosil mi je jasno pokazala da nisam dobrodošao u svom starom selu, a izgleda da ne pripadam ni ovde. Pa, izgleda da je nalaženje novog posla za Rockhafa teže nego što smo mislili. Da li je neko imao sreće? Ne. Ne, nemam pojma. Ne. Ne. Mislila sam da ćete da pokušate u pošti. I jesmo. Znate li gdje mogu da pronađem Krenti Doodle Donkija? Moram da mu odnesem lek. Ima osip na vrlo ponižavajućem mestu. To nisam morao da čujem. Da, Rockhaf se baš nije proslavio ni kao maser u banji. Samo kaži ako te prejako priskam! Pa, Rockhaf je bar stvarno snažan. Možda bi mogao da prenosi teške stvari? Već sam probala to. Zekori je bila potrebna pomoć da donese zalihe, ali... Znam da si rekla da hoćeš samo par pčela, ali pomislih zašto da ti ne donesem sve. Oh, kako užasno! Nijedan od drugih stubova nema problema sa uklapanjem u savremeni svet. Pa možda oni mogu da pokažu Rockhafu kako su uspeli, da ga obuče za život u ovom dobu. Sjajna ideja! Rockhafovi stari prijatelji će mu pomoći, a on će ih rado posetiti. Čak i Kantrlot izgleda drugačije nego nekada. Sigurna sam da ćeš se čim vidiš svog starog druga Flash Mangusa osjetiti kao kod kuće. Kas 2, 3, 4, kas 2, 3, 4, življe malo gušteri. Posetjec ispred nas, vojsko, stoj. Rockhafe, ti stari kopaču jaraka. Flash Magnuse, ne verujem očima. Ovo je tvoja eskadrila. Kada smo izašli iz limba, otišao sam da tražim posao za ponija sa iskustvom u kraljevskoj legiji. Jedna vojnik, ovek vojnik. Princesa Celestija se obradovala što je našla komandanta za svoju gardu. Da, to je sjajno. Stvarno ti je dala tako važan posao, tako brzo. Ha, nije to ništa. Treba da vidiš šta mistmica da radi. Imenovali su te kraljevskim pejzažnim arhitektom kristalnog carstva.